Taman kad sam pomislio da sam se odvikao od ovog ranog ustajanja, da bih dovukao nekog donora ili neki novi projekat, Vule me zove i kaže moramo ići ovo da snimimo. Tako da vi u nastavku gledate po šta smo to Vule i ja otišli ponovo u istočnu Srbiju. Sišli smo s magistralnog puta, sad idemo do mjesta gdje se nalazi auto, još uvijek ne znate o čemu se radi. Ja ću to snimiti kroz par trenutaka, ovdje je put malo lošiji, što kaže Vule za ovaj predeo je baš ovako vozilo idealno. Bome Vule, ovo sve lošije i lošije. Biće dobro ako mi završimo u Jendeku. U Jendeku. Da ne kažem u Jarku, ali Jarak je tamo u Sremu. Ćeš ti moći tako ravno? Bome nećeš. Ne, sve, poslije ću ga ja okrenuti. Tamo ću ispred ga ja. Akumulator sam stavio da se puni, imam garanciju za njega, neće mi se drži struju. Ja ponosno ne bih. I puste sve. Moramo se. One bravice s one strane neće da... Čekaj, samo ono mislim. Uj. To. Dobro. To ništa to je to. Kao što si sliko tako je. Da, brate, ja sam ti rekao, to su nikakve pare da bi se brukali jebige. Hvala Bogu. Znači, on nije plin. Ne. Sve ovo se da srediti, ali kad plinom nisam možda ni Boga više misli. Ne, imamo plin. Imam i očitano, evo očitanu sobu, gdje govara žena meču, da žena zaboravila, ali očita legje. Čitao saobraćaj. To je to. On je plin možda imao na divljaka, ali u saobraćaju nije upisan. Idem ti kapicu. Da imaš kapicu. Izvolite. Po Negotinu tamo. Samo vidim. To je dodatno, mislim, on radi sve, ali ja sam ga zbog loših puteva, zbog svega radio zbog toga. Da, što je sigurno što se kaže. Da. Dobro. Dobro, brate, ti će, ja sam rekao sam... Kako si rekao, tako jeste, nema šta. Lepo pali.
lepo radi. Nije paljen, brate, znaš od kada? Od kad smo se čuli, kad si potvrdio i dan dva pre toga. Samo sam bacio ćebe preko njega, pokrio ga i to je to. Vule preparkirava naše radno vozilo C5 2.0 HDI 6 brzina. Kaže, samo ovaj sa 6 brzina je pogodan za šlepanje. Zato što stvarno vuče i tom 6 brzinom na ravnom ceo tovar, prikolicu i auto. Recimo moj auto je vukao ovaj C5, Xantija je teška 1400 kila i to je sve išlo laganica. Ovo bi možda neka kava ili neka svećica se zameni. Mene je terao đavo, ja uzem Burazar kupi za njegov auto svećice, rekao ajde ja da zamenim je na njega i ustrao sam kurac, nisam trebao da ih menja. Znači iskreno ti kajem. Idi malo tamo. Samo ga usmeri, mislim da je dobar razmak. Čekaj samo, da ti pomerimo ovo, ideš malo ka ivici. Aj sad. Nešto zajebava neka svećica. Sam to tebe ugasi kad malo dodaš gas. To može biti falš vazduh. Moguće. Znaš kako, za taj filter goriva i to neki imaju, neki nemaju. To je tako kod Francuza. Znaš, negdje stave fabrički, negdje ne stave. Ne, pa sad dalje fabrički, dalje nemam pojma. Vjerovatno da jeste, sad ćemo vidjeti. Dalje to na brzu spojku. Nije na brzu spojku, neko je stavio verovatno. Neko izgleda stavio dodatno. On bi trebao da ima napred na košu filter. Inače, Vule, njemu je izmešten, zbog pogona izmešten auspuh, jel tako? Jeste drugačije skroz nego na obično na X-u. Meni je posebno zanimljiva ova torzija i sistem kako je to sve rešeno. Biće zanimljivo to malo prostudirati. Pa nije klasično, a kao kod uvijek. Pa nije, ima dosta razlika. Napred ima sajlu. Bolje ga za viljušku već. Okay. Evo za ljude koje malo interesuje mehanika, kako je rešena balans angla na X-u. Ne postoji stabilizator, već direktno na viljušku, preko čaure. Na italijanski štim. Da. 24 mila baće. Pokazao sam tamo za onu balans štanglu, običan Saxo ima identičnu takvu balans štanglu, recimo ovaj deo je isto potpuno identičan kao na Saxu, odnosno AX i Saxo, dosta konstrukcijskih rješenja deo. Ista priča je i patos,
GPK, tako te neke stvari. Znači, bukvalno je Saxo nastao blagom evolucijom ove druge generacije AX. Za pare koliko je taj auto nov koštao, to je bio dobar autić. Ja svaki put kažem kamo sreće da je naša zastava dosegla bar taj nivo, to bi za nas bio dobar auto, da. Polovinu od ovog kvaliteta izguralo, bilo bi dobro. Da je Jugo bio u toj formi. Ljudi, Hvala ti. zadovoljstvo je bilo što poznati vas. I naše isto. Izvinite ako nešto, nadam se da je sve u redu. Sve u skladu sa očekivanim. Nama je drago svaki put kad dođemo u istočnu Srbiju, vučemo neki dobar autić. Ljudi, prijatno. Svako dobro. Vozi Vule. Ja ne znam za tebe Vule, ali meni je ova scena kada nešto ide na prikolici, meni to toliko dobro. Mene ovo podsjeća na onu seriju sa Discovery-a koja je išla tamo 2002. 2003. Thunder Races. Ali smo glave šlepađijski. Lepo je ovdje sve, ali očigledno da majstora nemaju, da moraju da se snalaze ljudi, a auto im je nasušna potreba i oni to ne gledaju kao što mi gledamo na to. Ovaj auto ima dosta tih nekih krpeža. Ima krpeža, sačuvaj Bože. Ko nije gledao neka pogleda seriju australijsku Bush Mechanics. Mislim da će otprilike steći ideju o kakvim se krpežima radi. Može Bajeta, samo vozi. Da se kažeš, prikrpi vozi. Stali smo da Vule malo dotegne španere, pogledajte ovo. Ja mislim da bi mi trebali bar jednog dampera da počeramo. Vule, hoćemo čerati kojeg dampera? Ima li mjesta? Jel može CP da povuče? Stavit ćemo gepe kod AX. Čekaj da snimim onog tamo što se u drvo pretvorio. Brate, stvarno su impozantni. Kakva mašina. Reci ti meni Vule, šta ti misliš, hoće ovo moći jednog dana da ide na struju? Moći će da proizvodi struju, čini se više, po veličini. Brate, kakva motorčina. Ja sam u visini gume. Šta da kažem? Brate, koliko je nestaje u kadar. Rađu ko da je goreo. Ali da, ali ti kad pogledaš ovaj točak, ovo je baš neki old timer. Krivac. Zmijer. Evo ti roca i musnica, ostalo na 1907. Šta je to? Znaš ti hladnjak koliki, možda se krpi ovaj hladnjak s onim praškom. Brate, odeš da kupiš antifriz i destilovanu vodu, bankrotiraš. Kupuješ na buricu. Šta misliš po tvojoj procjeni koliko ovdje ide ulje u ovaj motor? Pa vidi. Koju god cifru da lupiš, nećeš omašiti. Bićeš blizu. Ne znam, 50. 50.
Ajde, neka ljudi pišu u komentaru isto koliko oni misle da ovdje ide ulje u ovaj motor. Dugo nisi imao kontakta s kamionima, zaboravio sam koliko ide normalan kamion. Malo smo skrenuli s puta, posle par kilometara naišli smo na lokaciju gdje neko je očigledno ljubitelj youngtimer vozila, ima zanimljivih automobila tamo u dubini, pa smo čisto stali da zabeležimo za video. On malo prekida, ne radi na sve. Gorivo mu je na rezervi, tako da je pitanje koliko ga uopšte ima. Zbirno čovjek nije mu pasurao dihtni glav, to mi je neverovatno. Čekaj da snimimo ovo ovdje. Ovaj strujni moment. Bivši vlasnik je rekao da mu je, šta beše, kaiš uhvatio? Da kaiš mu valjda pokidao neku instalaciju pa je on to prevezao. Mislim, kriminalno je urađeno, ali dobro, čovjek se dosjeti šta će, mora sam da sredi. Ovo ovdje od udarca je urađeno isto, kao motikom. Nije tu ni ispravljeno, evo recimo ovaj ventilator ne stoji kako treba pomeranje, a isti ventilator kao na AX-u dizelu s ovim usmerivačem. To sam ja vidio da je pomereno isto. Ovdje je dobio dodatnu ventilaciju. Vidi se iz motornog prostora da je dobra guma. Pali gume. Za sam kraj ove zanimljive epizode moram da ti pitam zašto AX 4x4, da nam objasniš zašto je to toliko specifičan automobil u odnosu na klasičnog AX-a i šta je to generalno specifično u tom malom Citroenu. Pa generalno ovaj AX 4x4 je francuski odgovor na italijansku Pandu 4x4 koji je zakasnio sa dolaskom na tržište, tako da je Panda pokupila svu slavu na tržištu malih 4x4 automobila i ostala je zapamćena i postala je veći klasik koji se traži u tim oldtimer krugovima. Ovaj AX je u stvari praktično sudeći po nekim člancima na internetu klasičan AX na koji je dodat Dangelov 4x4 pogon sa nekim malim izmenama u odnosu na standardnog AX. Budući je da imam standardnog AX već 8 godina sa koji sam Balkan prešao uzduž i popreko, znam koliko je to u stvari dobar automobil, naročito koliko je to bio dobar automobil u svoje vreme, koliko je praktičan, jednostavan za održavanje i ekonomičan. Kada se ovaj pojavio na oglasima, jednostavno izgledao mi je zanimljivo, pa sam zato rešio malko neviđeno da ga kupim. Kupio si ga za 20 minuta? Pa kupio sam ga za 20 minuta, dok sam čekao da se na drugom autu uradi tehnički, dok sam listao oglase, kad sam ga vidio, pozvao sam čoveka. Brže kupuješ auto nego što rade tehnički? Pa, to otprilike. Što se tiče nekih specifičnosti ovog automobila, koje su to specifičnosti koje ga odvajaju od klasičnog AX-a druge generacije, pošto se radi ovdje o drugoj generaciji, znači 4x4 se razlikuje po kojim sve detaljima? Pa, generalno, AX prve i druge generacije su dva potpuno različita automobila, oni naoko samo izgledaju isto, izgleda kao da je razlika samo u poziciji znaka na haubi, u boji žmigavaca i obliku branika. Hauba je ovdje od prve generacije? Da, na drugoj generaciji znak stoji na sredini haube, ali pošto je auto pretrpeo udarac, hauba je menjana. Generalno AX druge generacije je bliži Saxu nego AX-u prve generacije. Podovi, limovi, vezni lim, sve to mnogo više liči na Saxove limove nego na limove AX-a prve generacije. Što se tiče samih razlika 4x4 modela u odnosu na civilni model, to je mnogo veća visina automobila, napred i nazad, podigli su ga. On ima iza svakog točka ove plastične blatarice
Kao dodatke, kao zaštitu od blata, od kamenčića, i okolo ima široku lajsnu koja liči na lajsnu sa AX-a serije 1, samo što je još masivnija, šira je i punija, na kojoj je upisano 4x4 ovde napred na vratima i ima oznaku 4x4 pozadi na gepeku, i to je otprilike na prvi pogled to. Što se tiče onoga što se ispod nalazi, patos gepeka je, koliko sam vidio, jer ovo je prvi put da sam ja detaljno mogao pogledati AX-a 4x4, potpuno je različito u odnosu na civilnog AX-a. Drugi je oblik zato što postoji udubljenje za rezervni točak i na samoj polici gepeka postoji jedno ispupčenje da bi mogao taj rezervni točak da se smesti, zato što kod svih AX-eva rezervni točak je u korpi ispod auta, ali ovde je taj prostor zauzeo 4x4 pogon. Da. I to je recimo jedna od razlika, onako najprimetnija. Zatim rezervoar podsjeća na rezervoar BMW-a kockice. Zbog kardana ima urezan luk, da bi kardan praktično mogao proći, kod AX-a običnog je ravan. I pozadi ima dve poluosovine koje prenose pogon na zadnje točkove, koje su stvari, koliko sam ja video po katalozima, iste poluosovine koje se koriste napred. Tako da praktično za njega, kad kažem menjao sam poluosovine, treba vam 4 komade. Da, i te poluosovine prolaze kroz torziju, zato što auto ima torziju, što je opet specifično, znači pogon na zadnjoj osovini, ali torzijno vešanje. Tako da ljudima kojima nije jasno kako torzija radi, ovde ima još više pometnji. Da, i torzija, koliko smo videli, ima još jedno dodatno ojačanje. Ima dodatno neka ojačanja, tako da nije tek tako napravljen 4x4. Kod njega je 4x4 namenjen da se uključuje dodatno, nije permanentni 4x4. Da, on ima prekidač da se uključuje 4x4 pogon, on inače permanentno ima pogon samo na prednjim točkovima kao i civilni AX. Praktično to nije pravi off-road auto koji sada treba, iako na YouTube-u se mogu naći snimci gde on prolazi, gde prolazi Cherokee kockica, ali to je auto koji služi da se izvuče iz nekog blata, sa nekog placa, recimo kad padne jaka kiša kao što je ovaj, da se popne na kopaonik bez lanaca, tako nešto. Tvoji planovi su da ga središ? Pa, moji plan, ja sam ga uzeo sa nekom idejom da pokušam da ga sredim, pogotovo što imam nekoliko AX-eva koji mi služe za delove, koji imaju delove limarije koji su na ovom loši, na tim AutoX-evima neki delovi limarije koji su ovde loši su u dobrom stanju, imam neke nove limarije iz originala, iz nekih starih zaliha, pa onda ideja je da se on oguli do koske, da se skine komplet motor, menjač, da se skine taj pogon, da se poskidaju stakla, interijer i da se onda vidi šta sve tu treba raditi da bi auto mogo ići kod limara, šta može da se stavi novo, da se pegla samo ono što mora da se pegla, da se krpi samo što mora da se krpi. Ja sam uvijek pristalica toga da se što više panelno radi limarija. Da, zato što to je i najbolja varijanta, menjati onako kako je po nekoj specifikaciji knjiga. Kako fabrika predvidela. Zato što u takvim okolnostima kad se paneli menjaju, auto ostaje strukturno isto slab ili jak, u zavisnosti kakve su sile te koje treba da on prenese kod eventualno udesa i tako nekih stvari. On ovako estetski deluje dosta... On je jednostavno, vidi se da je imao težak život, što se kaže, iako po kilometražu nije prešao nešto mnogo. Ono što je mene začudilo, te motori posle nekog vremena jednostavno posle 10 godina upotrebe njima dihtung propadne, jednostavno ukrti se i oni počnu ili da nabijaju pritisak u sistem ili počne da im curi ulje na dihtungu na spoju glave i bloka. Ovaj recimo tu suv potpuno. Mimo problema koje sam recimo imao da ga navezem na prikolicu, da ga spustim s prikolice koje su verovatno potiču od monopointa, lepo radi motor, ima lep zvuk, nema nekih čudnih zvukova u menjaču, na primjer moj ima odvratan zvuk menjača, ovde se ponaša taj menjač sada potpuno normalno, ali mislim da se iz njega može izvući nešto, pogotovo ono što je krpljeno, recimo u gepeku, je krpljeno kao da se radi o jugiću, kada počne greda da se razilazi, to se relativno lako može rešiti, pogotovo kada imate AX-a koji ima celu tu zadnjicu ispravno i da se sve kompletno onda zameni. Da, s tim što je ovde neko to uradio, da, gledajući to kako se radi na jugiću, međutim s obzirom da torzija ima svoje kačenje na pod samog gepeka, te polustranice su više samo kao kutija gepeka, nemaju tu neku funkciju ojačavanja. Pa da. Nisu klasični koševi u pitanju. Ništa, meni samo ostaje da ti čestitam i... Ili da izjaviš saučešće.
da ti čestitam, neću da ti izjavljam saučešće zato što ja isto posjedujem taj entuzijazam i ja vidim da ovo može da bude dobar auto, iako možda izgleda da je spreman za sekundarac. Međutim, znajući tvoj entuzijazam, znajući sa kojom količinom delova i znanja raspolažeš vezano za X, ja verujem da će ovo biti prilično dobra vozilica i očekujem jedan krug da provozam to kada padne sneg. Sneg ne volimo, ali sad ćemo možda voleti. Jer obično automobile te koje sređujemo vozimo leti. Evo, imamo zimski auto, zimski auto u budućnosti. I isto što mi se sviđa, sudeći, ja sam na brzinu proverio, pošto ja patim od papirologije vezane za automobile, to mi je ko fetiš mi dođe otprilike. Ono što mi se sviđa izgleda da je ovaj automobil regularno uvezen i da su papiri na njemu regularni. Jer ja sam znao za još neke X-eve 4x4 koji nisu bili regularni i samim tim bi bili dobri samo za delove, iako bi možda bili bolje baza nego ove. Generalno je reda kod nas ih možda, ja mislim da kada bi sabrao sve ukupno i kada bi iskopao nešto po sećanju šta sam vidio po oglasima, možda ih je 5-6 sam ih ja vidio u opticaju. S obzirom da se radi o automobilu koji na samoj šasi ima određenih prepravki, to znači da je sam broj šasi verovatno specifičan i da se radi o posebno homologovanoj seriji, to je 4x4 i onda je bitno da se sve poklapa. Pa to, po broju šasija on jeste 4x4, ostalo je da proverim još jednom po orgi da li je se godina gađa, jer to je bilo vreme uvoza kada je, sudeći po saobraćaju, po mom nekom sećanju, kada je bilo ograničenje starosti vozila za uvoz 6 godina. Pa su onda pravili... On je 90, on piše mu u našoj saobraćaju da mu je godište 96. Na staklima stoje petice, tako da vrlo verovatno da jeste 96. Po nekoj orgi koju sam ja našao u sistemu, on izbacuje kao da je 98. Ali možda sam ja nešto pogrešno ukucao. Ukoliko se ispostavi da je 98. a da je broj šasije ispravan, onda tu ide cela procedura utvrđivanja tehničkih karakteristika, potvrda od proizvođača, ali o tom potom vidjet ćemo. Da, to ćemo verovatno napraviti jednu specijalnu epizodu gdje ćeš ti, s obzirom da jako dobro vladaš tim pravnim stvarima, gdje ćemo pričati o svim tim začkoljicama vezano za godišta, za prebacivanje motora i sve te neke začkoljice koje si ti prolazio sa nekim od ovih automobila, a što može biti korisno za ljude koji se nađu u sličnoj nedoumici, zato što Vule je prošao kroz taj sistem i sve će do tančina objasniti svakom ko je u nekoj nedoumici. Inače, što se tiče te orge koju mi pominjemo, to je još jedan dodatni broj. Da, to je broj interni Citroena koji je počeo da se ukucava, ja mislim, negde krajem 70-ih ili početkom 80-ih godina. Sastoji se od 4 ili 5 cifara i taj broj označava dan, mesec i godinu kada je auto proizveden. I na internetu kada se ukuca orga kalkulator i unese se taj broj, može da on sam izbaci tačan datum proizvodnje automobila. Postoje i tablice kako je tačno je orga kodirana, ali kad već na sajtu citroen.sid.com tako nešto, može se naći taj kalkulator i možete ga iskoristiti za proveru svakog Citroena koji orgu ima. Znam da Viza ima sigurno, mislim da čak i neki GSA modeli imaju. To pričaš znači o najstarijim modelima koji imaju? Od najstarijih koji imaju, svi novi to imaju uredno, znači samo što kod njih možda orga sada već i jeste u stvari sigurno već petocifrena. Da, zato što jednostavno ispunili su se ti svi karakteri, pa sad mora da se... Pa se ide dalje. Da se menja stvar. Ništa, želim ti sreću s ovim projektom, pa se vidimo u nekom narednom videu gdje ćemo opet dovesti, možda opet iz istočne Srbije nešto ovako zanimljivo, zato što istočna Srbija je lepa i zato što u istočnoj Srbiji fakat ima ovakvih nekih bisera. I ljudi su izuzetno prijatni i gostoljubivi. Tako je, tako da kad god odemo turistički, a donesemo poklon. Na radost ukućana. Na radost ukućana, da, na radost ukućana. Ništa, Vule, vidimo se u nekom narednom videu. Pozdrav!